Pa mi smo pre svega bili u ulozi asistenta, odnosno dva rečnika iz Pirota, Dejan Radjelović i Sreten Salov su tamo bili u ulozi asistenta da ponovo se sagleda stanje i bukvalno utvrdi činjenično stanje. Zapisnik, koliko ja znam, je napravljen i sada čekamo da u propisanom roku inspektor za puteve, gospodin Saša Draganović, se obrati i nama i koridorima sa određenim zaključkom i određenim nalazima kako bi se situacija u Blatu normalizovala. Ono što je najvažnije jeste bezbednost na tom putu i od toga se polazi. E sad, naravno, neću hipotetički, ali s obzirom da dolazi toplo vreme i s obzirom će biti otapanja snega, za pretpostaviti je da će naleteti, da tako kažem ružan izraz, još veće količine vode na put, a i u domaćinstvu ovih ljudi. Znači, pitam za neke rokove, za nešto... Ja mislim da on ima svoje zakonom propisane rokove i da se ovo neće odlagati. Ja zaista očekujem već u toku sledeće nedelje, najkasnije da zapisnik dođe do nas kao i neki zaključak gospodina. Ipak on radi za instituciju koja je nadležna za bezbednost na putevima i da neće biti mnogo odlaganja. Sad ne mogu da postavim da li će biti masovnog otapanja snega i da li će se situacija pogoršavati ili možda stabilizovati, ali ono što je za nas važno da uopšte nemamo nameru da čekamo bilo kakve nove padavine ili situacije, već da delujemo ukoliko nam se to naloži. Opet kažem, neću da pretpostavljam kakva će odluka biti, time bi ja možda bitno uticao, naročito preko medija, na njegovu odluku. To ne želim da se tako shvati, već neka ljudi rade profesionalno po postupku koji je zakonom utvrđen i opet kažem, ukoliko sledeće nedelje mi dobijemo neki signal, grad Pirot neće odlagati aktivnosti. Naši drumovi su bili podizvođač. Da li razmišljate eventualno o nekoj privremenoj reakciji, nekom privremenom rešenju da se pomogne ovim ljudima? Vidite, svako rešenje po meni praktično moje mišljenje dovede do još većih problema. Ne treba sistemsko rešenje koje će zadužiti vremenski period da jednostavno bude održivo. Ono što mogu da vam kažem, mi bilo šta da imamo ideje, da radimo, da li naši ljudi iz direkcije da nam daju smernice, mi ne možemo da radimo na putu koji nije u našoj nadležnosti. Znači, mi možemo da radimo ukoliko neko utvrdi kanale ili tako nešto, međutim, je isključiva nadležnost države i tu bukvalno nemamo nikakvih ovlašćenja. Sa druge strane, moramo da razmišljamo i o privatnim posedima koji eventualno treba da budu obuhvaćeni našim radovima, tako da za sve to su potrebne i saglasnosti privatnih vlasnika parcela, a sa druge strane pre svega nalog od strane nadležnog organa. A što se tiče saradnje, znači i sa Putevima Srbije i sa koridorima i sa svim izvođačima imamo dobru saradnju i zaista mislim da će ovaj problem biti rešen zajednički, bez obzira kakav nalog bude. Grad Pirot će i ukoliko se nalog odnosi na koridore sigurno pristupiti u pomoć i pri izradi nekog plana za sanaciju i pri naravno realizaciji. E sad, ako smem da dam savet ili svoj utisak, to je da je voda počela da podriva put, da postoji razlika u visini puta i onog dela sa strane, tako da meštani kažu da su već 4 slučaja bila da su ljudi skretali sa puta, tako da makar neka signalizacija ili neko obezbeđenje saobraćajaca. Ja mislim da je signalizacija postavljena još... Samo jedan stup, samo jedan mali. Svakako. Znači, ljudi koji imaju određene kompetencije, prvo odredit će kvote, a sa druge strane, mislim da ima na 4 mesta 4 mesta signalizacija plus opomene za ograničenje, mislim da ili tako nešto. Svakako mi ćemo recimo naše službe da pošaljemo oko sutra da vide da li to postoji i ukoliko ne postoji da stave neke privremene znake, ali kako ja imam informacije to već postoji. Dva saobraćajna znaka su pala tamo na odmah prilikom skretanja, a ovde koliko sam ja video jedan samo signal, jedan stup. E sad, ajmo da ne razgovaramo o tome, ima oni koji treba da brinu. Vama hvala za ovo uključenje, odnosno za ovu izjavu.
5 minuta je do završetka radnog vremena. Hvala vam puno. Hvala vam jedno.